Predsednica Komisije za primenu etičkog kodeksa Marija Ranđelović iz partije Dosta je bilo ponovo je govorila o nepravilnostima u radu direktora pčelice Zorana Jonića, a samo neke od njih odnose se na naplaćivanje boravka dece po višoj ceni od propisane u periodu od 2010. do 2015. godine. Nepoštovanje zakona o javnim nabavkama, kašnjenju isplata otpremnina, neisplaćivanje trudnicama porodiljsko odsustvo zajedno sa isplatom zarada, nezapošljavanje osoba sa invaliditetom, mobing i još niz drugih stvari. Gospodin Jonić nije postupao u javnom interesu i da nije postupao sa financijama kao dobar domaćin. Između ostalog, pčelica nije vodila dvojno knjigovodstvo, naplaćivala je neke račune po istom osnovu iz ministarstva, iz republičkog i iz lokalnog budžeta. Neke od nezakonitosti je i ranije utvrdila državna revizorska institucija, ali ona nema mogućnost da propisuje sankcije. Inače, 6 prisutnih od 11 članova ove komisije donelo je na prvoj sednici, održanoj 19. decembra, jednoglasnu odluku da se izrekne javna opomena sa predlogom za razrešenje direktoru pčelice Zoranu Joniću. Ali pošto je ovakva odluka neobavezujuća, a od Skupštine grada i pčelice nije stigao nikakav odgovor, članovi komisije su se nadali da će ministar reagovati. Povodom naše odluke iz pčelice se nisu oglasili, međutim, par dana pre toga stigao je zvaničan dopis iz pčelice povodom odborničke inicijative poslanika Dosta je bilo, koje su se takođe ticali ovih problema koje smo se mi bavili. E, u tom odgovoru, zvaničnom odgovoru pčelice piše da oni smatraju naše optužbe neosnovanim i paušalnim. Dalje odluke o direktoru pčelice komisija će doneti na nekoj od narednih sednica.